Kada čekamo, često gledamo u daljinu. Misli se nekako na poseban način smenjuju. Bez jasno utvrđenog pravila i analogije. Sve prestaje onog trenutka kada se pojavi tramvaj na našoj liniji. Naš gost je Tadej Race, učenik gimnazije Svetozar Marković u Subotici, koji je godinu dana proveo na učeničkoj razmjeni u Sjedinjenim Američkim Državama. Nadahnuto i sa puno utisaka govorio nam je o toj velikoj zemlji i kulturi sa kojom se susreo. Ostala je zanimljiva rečenica u kojoj je pokušao delom da objasni novi svet koji je upoznao. Ako hoćete bolje vreme, sačekajte 15 minuta. Tadej, dobrodošao natrag u Srbiju. Hvala. Ispričaj nam na koji način si otišao u Ameriku i gde si sve proveo vreme. U Ameriku sam otišao na taj način da sam se prijavio, našao sam prvo program na sajtu Američke ambasade u Srbiji i pre toga sam video da sponzorišu učenike iz Srbije, srednjoškolce i učenike osmog razreda, znači učenici osmog, prvog, drugog i trećeg razreda srednje sponzorišu da idu u Ameriku. Sad na taj način to funkcioniše, mi se prijavimo sa sajta Američke ambasade u Srbiji, odamo na njihov sajt za US State Department i oni održavaju takozvane taj FLEX program ili Future Leadership Exchange, što bukvalno za buduće kao lidere, oni što će ne samo državu, već i lokalnu zajednicu voditi u njihovom gradu iz koga su došli. I to uglavnom to funkcioniše tako što se mi na to prijavimo, imamo tri kruga. Dok sam ja išao, to je bilo za vreme dok je malo još COVID bio jači, pa smo sve online radili. Od danas, od prošle godine se sve uživo radi. Sve se ide u Novi Sad ili Beograd i ta veće gradove u Srbiji, gde se rade ti testovi za znanje engleskog i pišu se sastavi da se vidi da li su učenici koji se prijave kapaciteta da mogu da izdrže u stranoj državi celu školsku godinu. I kod tebe su procenili da je to moguće? Da, po njihove proceni sam ja bio dobar kandidat za njih. Kaži mi, kako si se spremao, odnosno ko te je spremao za engleski jezik i uopšte za poznavanje da bi se kasnije lakše prilagodio u Americi? U Srbiji, što je engleskog jezika što se tiče, to je većinu bilo samo u školi što se uči engleski. Naravno, tu su došli u igru i filmovi, kao i serije i sve što obično čitam na engleskom. Pogotovo što se tiče malo profesionalnih reči što se ne uči u školi i tako nekih malo reči što mi ne koristimo obično času, jer oni tamo, što sam ja bio tamo, ne koriste baš britanski engleski, već američki engleski, pa je to baš došlo tamo da se koristi. Što znači da određena zahvalnost ide i profesorima tvojim i u osnovnoj i u srednjoj školi, gimnaziji, gde si ti to stekao kao znanje. E pa, ispričaj taj susret sa Amerikom, sa tom dalekom zemljom, odnosno možda bolje da krenemo od samih priprema da odeš u Ameriku, šta si očekivao, a šta si tamo zatekao? Pa, ja nisam, ja sam moj placement, znači mesto gde ću provesti školsku godinu, sam dobio po recimo sredinom maja prošle godine. I rekli su mi da ću provesti godinu u Keller, Teksasu, što je jedno malo, mesto 30.000 učenika, 30.000 stanovnika u metroplexu Dallas-Fort Worth, što ima oko 6,5 miliona ljudi. I sad moje mesto gde sam bio nije bilo toliko veliko, ali samo je bilo kao spojeno sa većim mestom. Pa nije bilo toliko informacija na Wikipediji što sam video, pisala par rečenica i to je to bilo. Većina informacija što sam trebao saznati, što me zanimalo, morao sam uživo da pitam tamo, jer na online kad se gleda na internetu skoro se ništa nije moglo naći što se tiče tog grada. Kako si se ti susreo sa Amerikom, američkom kulturom, načinom života, razmišljanja u tvom mestu, u tom većem mestu u okolini Dallasa, u Dallasu, generalno u Americi? Gde si sve bio, ispričan? Kako sam se ja snalazio tamo, prvo kad sam došao, bilo mi malo čudno kako su svi jako prijateljski nastrojeni. To mi možda malo zvuči tako, malo čudno, ali stvarno su svi prijateljski nastrojeni, stvarno hoće da pomognu. Uvek su pričljivi, jako im se priča, uvek se može početi konverzacije sa bilo kime na ulici ili učenicima. Jako je malo čudno kad mi iz Subotice što dolazimo, kad su mnogo svi onako topli i svi hoće da pričaju, iako možda nemamo skoro ništa zajedničko, oni dalje hoće da drže tu konverzaciju i da pričamo to. O nekoj skroz nasumičnoj temi. A šta su teme najčešće u Americi? Pa što se tiče najviše, kako kod nas, sport, nekad politika, dešavanja u svetu, ili samo neka, oni jako isto vole o vremenu da pričaju, to imaju, znam, da su uvek, svako ima istu posledicu, ne znam, čuo sam više puta da su mi rekli kao na svakih 15 minuta, ne, ako hoćete bolje vreme, samo sačekajte 15 minuta. A reci mi, što se tiče hrane, da li si tu zatekao neku novinu, da li ti je nešto oduševilo? Da, definitivno, tamo ima, ja u Srbiji
obično moji roditelji nas ne vode po restoranima, obično mi što jedemo je sve lokalno. Obično mađarska, srpska kuhinja, to ovde što se kod nas jede, kod mene barem u kući, a tamo u Americi ne kuvaju toliko kući, ne kuvaju toliko kao mi. Obično njihove dali večere se sastoje od toga da idemo u neki restoran i tamo jedemo. A najčešće se jelo tamo su obično meksička hrana ili meksička hrana u stilu američkog, kao američkog stila hrane. Jako vole hranu iz Azije, znači pogotovo koreanska, japanska, vijetnamska i tajlandska. Tajlandsku pogotovo vode, vole, jer stvarno onako malo unikatna, iako je te azijske jela malo liče na druge, ali taj tajlandski ima neki poseban šmek koji čini onako posebni, što je razlika od ovih ostalih azijskih hrana. Što tiče oblačenja, da li se tu nečemu razlikujemo u odnosu na njih, da li je i ovde primetan uticaj te američke kulture? Pa, kako sam se sad vratio, mnogo više mogu da primećim tu američku kulturu, što pre nisam više primećivao. Naprimer, neke stvari vidim što pre nisam, naprimer, ja sam mislio da kod nas niko ne zna za američki koleđ ili za američki sport ili tako nešto, i sad kad se poraštam gradom, vidim barem po jednog čovjeka što nosi da li nešto iz američkog koleđa, da li je neki američki tim, što pre nisam znao. A to, do ranije, to nisam shvatao ništa, koliko to zapravo Amerika ima uticaj na nas, koje sam mislio da zapravo nema toliko. Što se tiče sporta, ti si se bavio odbojkom u Subotici. Kako je tvoj sport dočekan u Americi, odnosno da li Amerikanci igraju u tvom mestu gde si bio odbojku? Nažalost, u mom mestu nisi igrali odbojku i tako je već u slučaju u većinu američkih škola da odbojka obično za muške obično nije tako velika stvar i nemaju timove. Jedna veliki razloga zašto moja škola od 3500 učenika nije imala muški odbojkaški tim je zbog toga jer smo imali tim za američki fudbal. Ima neki američki zakon koji uveden tokom 90-ih, da svaka škola treba imati podjednako muških i ženskih sportova. Zato je moja škola imala američki fudbal što je bilo za muške i žensku odbojku što je bilo samo za žene. Kako si se ti snašao u tim okolnostima? Pa nažalost nisam mogu ići, pa sam se rekreativno ponekad bavio odbojkom na pešku, nekad malo košarkom i nekim drugim sportom, da li badminton, tenis ili pickleball njihov. A šta je taj pickleball? To je bukvalno kao malo manji tenis, znači teren je recimo četvrtina teniskog i igra se tako sa jednom velikom plastičnom loptom i drvenim reketima. Nakon godinu dana života u Sjedinjenim američkim državama, tada je nam je govorio i o sportu i o načinu života. Bio sam smešten u kući sa dva roditelja, znači zvali smo ih hostovi, znači imao sam host mamu i host tatu. Njih dvoje nisu imali decu, ali su zato svake godine prihvatali učenike iz srednjih škola oko sveta. Ja sam bio njihov osmi i jako smo se lepo slagali, jako smo imali dosta zanimljivih tema i sličnih tema o kojoj smo hteli da razgovaramo, isto interesovanje smo imali, pa nikad nismo ostali bez tema o kojoj bismo mi pričali. Su li znali za Srbiju u tvojom mestu, odnosno u tvojoj kući novoj u kojoj si živi? U mojoj kući su znali jer su oni baš upoznati sa celim svetom i znaju obično te države iz cijelog sveta. Možda ne znaju nešto o njima, ali znaju da postoje. Za razliku od nekih, dosta Americi nisu bili upoznati sa Srbijom da uopšte postoji. Mešali su s drugim državama koje slično zvuče po njima. I sad, obično sam je bio prva interakcija koju su imali sa tom državom na bilo koji način. Da li nekoga iz države da su upoznali, da li su ipak čuli o toj države. A šta si im ti govorio kao najkraću vezu prema Srbiji da bi oni znali o kome se radi? Obično kad sam govorio je tamo odakle Nikola Jokić. Tako sam najčešće dobio, jako dosta njih prati NBA. A kad sam iteo lokaciju da im kažem, obično sam rekao ako se ide severno od Italije, istočno od Italije i severno od Grčke, tamo da se tačke spajaju, je tamo otprilike Srbija. I onda im je bilo lakše. Ono je bilo kao, aha, kao znam otprilike gde je to. A kada pričamo o, eto, pomenuo si Nikolu Jokića, vjerojatno si u negde konverzaciji pominjao i Novaka Đokovića. Da, moja host mama je bila jako velik fan tenisa, ali nažalost nije nešto gotivila preterano Novaka Đokovića. Ko je bio njen omiljeni teniser? Nadal. A što se tiče, kažem, tih naših sportista, kako oni gledaju na njihova dostignuća, kako gledaju na uspeh Nikole Jokića koji je to dve godine za redom MVP, pa ove godine osvojio i šampionski prsten, što je veliki uspeh u NBA ligi, s obzirom da su brojni igrači svetskog ranga ipak ostali bez tog prstena. Da, htio sam da kažem da, što se tiče toga, bilo je malo podeljeno što se tiče pola, zato što pola nije nešto preterano volao Nikole Jokića, zbog te neke medijske, što je bila neki napad medijske na njega tokom cijele godine, zbog tog duplog MVP-a, pola njih i jako volao Nikole Jokića, pola njih i nije volao. Znam da su rekli, treba je ovaj onaj da pobedi umjesto njega, on nije zaslužio,
ali druga polovina je bila skroz zadovoljna s tim, jako su ga voleli, ono, zato što je bio skroz onako spušten na zemlju, nije bilo toliko umišljen kao ovi ostali NBA igrači, znao je dakle dolazi, znao je kome da bude zahvalan uvek, bio uvek zahvalan svemu, njegovom timu, svojoj porodici i nije nešto sebe dizao oblake kao od nekih NBA igrači. A da li si imao priliku da posjetiš neku NBA utakmicu ili neki drugi tako veliki sportski događaj? Jesam, bio sam na tri stvari. Bio sam na toj NBA, NFL i MLB, što je baseball. Znači, a na NBA utakmicu koju sam išao igrali su Dallas Mavericks protiv Golden State Warriorsa. To su nažalost izgubili, ali bilo zabavno gledati, iako sam veliki fan Dallas Mavericksa, nažalost su izgubili. Što se NFL-a tiče, išao sam na dve NFL utakmice, moj lokalni tim je Dallas Cowboys. Obično je jedan od najvećih, takozvani Team of America su zvani. Igrali su prvu utakmicu protiv Washington Commandersa, a drugu utakmicu protiv Texansa. Obe su pobedili, na svu sreću, a ovo što sam išao na MLS ili Major League, MLB, Major League Baseball, je bila utakmica malo manje lige, što su igrali lokalni ovi Texas igrači protiv, zvijem se, Frisco Rough Riders su se zvali. I tad sam prvi put imao to da se susretnem sa sve tri stvari koje nikad pre nisam video i to sam učio pravila tokom cijele godine kako funkcioniše. Jedna pravo što sam znao bilo za NBA, zašto je to košarka kao kod nas, a američki fudbal mi ovdje nemamo toliko, ali dalje imamo neku formu toga. A bejsbol sam isto tamo učio, što je možda jedan najtješih sportova ikada, što je jako teško. Kakva atmosfera tamo na sportskim borilištima sa toliko navijača, sa tradicijom koja je u Americi dosta zastupljenija nego u bilo kom delu sveta? Da, što bih rekao, kad bi se mi uporedili sa njihovim navijačima, njihovi navijači su mnogo, isto imaju, ne imaju baš, ne znam kako da objasnim, znači imaju isto kao taj duh sportski da navijaju za svoj tim. Ali, kako bi ja rekao, mnogo su kulturni što se toga tiče. Sad ne kažem da naši nisu kulturni, ali mnogo više daju prostora i poštovanja drugom timu, iako ne znam, gube ili pobeđuju, uvek će tu da ih poštuju, možda će nekada padne neka kritika, ali neće to u toliko formi da bude neki fizički supug oko sporta. Prilikom upoznavanja svoje nove okoline, trudio se da ih upozna sa istorijom i tradicijom svoje rodne Subotice, i Srbije. Na koji način si se privikao na njihov školski sistem i kako si iz ovog našeg sistema ušao u taj američki? Po meni je njihov školski sistem dosta lakši nego naš, zato što ima manje učenja na pamet. Većina toga je praktično, u smislu da na nastavi imamo jako objašnjenja, imamo velike pripreme za kontrolni i kontrolni što se tiče kontrolnog su mnogo lakše. Mi dobijemo otprilike kakva će pitanja da budu i sva pitanja su na zaokruživanje. I mi su trebali da upamtimo, samo da upamtimo male delove tog teksta, da bismo mi znali cijeli unutih odgovora na pitanje. I što se tiče isto nastave, jedna od velikih stvari što sam tamo primetio je da je, što sam rekao, mnogo praktično, mnogo se više stvari, kao oni kažu on hands, da mi zapravo sa tim radimo. Naprimjer, što sam rekao na fizici, mi smo na fizici pre kontrolog, znači mi napravimo prvo projekat o kontrolnom i na tom kontrolnom radimo ono što smo u projektu, pa znamo u glavi kako to funkcioniše, taj cijeli zakon koji smo radili, mi znamo kako to funkcioniše i kako to da napišemo u zadacima ili šta da zaokružimo u pitanjima. Da li misliš da ćeš neke od tih stvari moći da primeniš sad kako si se vratio u Srbiju u svoju školu? Ja bih to volao da bude tako, da li da sa profesorima da pričam da imamo da li je to moguće, zato što mislim da bi, ne moramo da izbacimo mi kontrolne za to, ali mislim da bi bilo jako zanimljivo da ljudi zapravo vide kako to funkcioniše, kako ti zakoni rade, kako može fizika zapravo bude, iako sam ja društveni smer, kako nam iz društvenog smera dalje fizika može biti zanimljiva, da vide kako to zakoni, kako to funkcioniše zapravo u praksi, ti zakoni fizike što smo radili samo na papiru. Što se tiče tvojih drugara u školi, kakav je bio nacionalni sastav? Da li su to bili sve Amerikanci ili je bilo još đaka sa strane? Odnosno, kako su profesori sa vama radili? Da li je to bilo kao onim serijama koje možemo da gledamo u američkim filmovima, da svako sedi u svojoj stolici, klupi, da onda na tim kuhi, u tim kantinama se stvari nekakva prijateljstva, ljubavi? Da, da. Znači, koji su filmova taj stvarno neke scene? Što se tiče profesora, svi su nas tretirali kao iste, nisu gledali neku razliku, nikada, nijednom slučaju ja nisam vidio da je neko bio diskriminacija zbog nečega u mojoj školi, barem iako je bila, mislim, preko 90% bela, imali smo mi tu malo ovih što su latino i ovih ostalih, ali svi su bili podjednaki i to nije bilo nikakve diskriminacije u našoj školi, iako su nam govorili, iako sam na druge škole govorili da smo mi kao među rasističkim školama, iako nikakve takve interakcije nije bilo, svi smo bili normalni.
A što se tiče što ste spominjali za klupe, stvarno tako, obično svaka ima svako posebno svoju klupu, imamo ono mjesto da stavljamo naše stvari ispod kantine, isto ogromna kantina. Ono isto tako stolovi tako u krug, tako prvi dan s kime sedneš, prijatelji se i tako meni zapravo bilo. S kime sam se prvi dan s njima se prijatelji. Jesi li im pričao o Srbiji i o svojoj Subotici? Definitivno sam pričao kako mi izgledalo. Bilo malo teško objasniti kad oni nisu se razumeli toliko u to, ali ima pogotovo zašto sam bio na časovima napredne istorije. Taj čas napredne istorije je bila tema glavna Evropa, znači Evropa, ali napredne istorije kao bila. I to oni su imali najviše znanja što se tiče bilo čega u Evropi i kad sam im objašnjavao kako izgleda, oni su otprilike znali kako to izgleda. Propisno, ne znam, Austro-Ugarski taj stil grada, on pomešan, ne znam, sa tu nekim komunističkim stvarima, onim komunističkim zgradama i tako. Oni su otprilike znali da zamisli kako to izgleda i otprilike su znali gdje se nalazi Srbija i tako, te neke stvari u Srbiji zanimljive. Da li si odlazio određene institucije Amerike, da li si njih obilazio na drugoj strani, da li si odlazio još neke gradove američke da vidiš kako se tamo živi? Pa nam je to malo o tome. Jesam. Prvi što sam imao interakciju sa njihovim političkim sistemom bilo to da sam morao, zašto sam ja na tom Flex programu bio. Jedno od glavnih i ovih tačka je bilo da posjetim kako lokalna zajednica funkcioniše. I morao sam da držim govor pred gradskom kućom tamo, pred njihovom skupštinom, kada je zasedala. Ja sam pre nego što je počela, ja sam se objasnio ko sam, odakle dolazim, zašto sam ovde i da zahvalim svima tamo na lepoj dobrodošlici. Zašto neki tamo članovi bili što sam znao od pre, što sam upoznao u zajednici. I zamolili su me ako sam hteo da održim to otvaranje, tu ceremoniju otvaranja, ali za tu ceremoniju je bilo potrebno da zna ta njihova Pledge of Allegiance, što počinje pred svakog sastanka, kako se kao daju, odaju ne počast, nego, ne znam, odaju neku vrstu počasti američkoj zastavi. Ja taj uvod nisam znao, pa sam rekao gradonačelniku koji me je hteo tamo predstaviti, ja sam rekao, ja ću nakon toga. Što se tiče tih institucija isto, dobio sam još jednu stipendiju tokom godine koja me je vodila u Washington DC, da vidim kako oni tamo funkcionišu. I to kako postoje Washington DC-a, mi smo morali da postavimo sve glavne institucije, znači Supreme Court, Senat, House of Representatives, Belu kuću smo isto posjetili smo sve njihove one lokalne senatore i House of Representatives members, što su iz lokalne zajednice bili. Ja sam se upoznao sa jednom pod parol kao ove moje zajednice i tamo smo razgovarali kako funkcioniše, ne znam šta bi ja promenio, šta mi se čini dobro, šta mi se čini loše. A isto sam upoznao isto pod parole senatora, svaka država ima dva, znači njih je mnogo manje. Nažalost, moj senator nije mogao da prisustvuje jer je tad bilo zasedanje. Ja mislim da je to bio dan kad je bio State of the Union, kad je Biden dolazio u House of Representatives da daje svoj govor. Pa tad, zato nisu bili prisutni, oni nažalost, ali dalje smo imali odlično smo se razgovarali s njima tih sat vremena što smo imali i dosta smo razmenili informacije što su nas zanimale. Bilo nam je zanimljivo da saznamo da li je u svakodnevnom životu i školstvu sve isto kao i u filmovima. Rekao nam je da je imao priliku i da se vozi jednim od zaštitnih znakova Sjedinjenih Američkih Država, Cadillacom. Govorio nam je i o načinu komunikacije sa roditeljima i prijateljima u Srbiji. Ja sam s mojim roditeljima komunicirao u formi tako da smo na svake dve nedelje imali razgovor, jer su nam tako smo preporučili na svake dve nedelje da pričamo s roditeljima i da... I obično sam im slao slike i obično im pošaljem par slika što sam radio tih par dana i pošaljem im objašnjenje teksta zašto sam radio i onda kad me zovu na dve nedelje pričamo o svakoj slici posebno da vidimo šta sam tada radio i šta sam tada diskusija. A jesi li imao potrebu nekad da ih zoveš i češće? Rekli su tokom što se kraj približa više godine, tad su nam rekli da zovemo što više kao da se vraćamo mi u naš stil sa roditeljima i da se kao prilagodimo brže kad se vratimo nazad u Srbiju. Šta ti najviše nedostajalo iz Srbije kad si bio u Americi? Ja mislim, najviše mi je nedostajalo porodice, prijatelje, to mi je prvo što mi je nedostajalo. Nedostajalo mi je naš stil samog pešačenja, ako tako mogu reći, zato što oni u Americi, nažalost, nemaju toliko infrastrukturu za javni prevoz i pešačenje, pa većina stvari kolima treba raditi, ja, nažalost, ne mogu izvaditi vožačku dozvolu. Pa većinu stvari što sam treba ići, moram sam da ili zovem roditelje ili prijatelje me da me voze negde. Imaš li neku anegdotu da mi ispričaš iz vremena provedenog u Americi, pa je to godinu dana? Pa mislim da mi je najzanimljiva stvar što sam radio, anegdotu, je bila kad sam išao tu na putu u Washington DC. Imao sam priliku da odem na sastanak House of Representatives members, znači oni što svako zastupa svoju taj distrikt u državi. Imao sam priliku da postavim kako to funkcioniš, kako oni glasaju, drže debate i to. I kako zapravo to funkcioniše, kako izgleda to. Samo sam teo da kažem da
zato što je to stvarno tako velika stvar. Amerikancima je mnogo teže nego nama strancima da uđu unutra, oni trebaju da zahtevaju posebnu dozvolu od njihovog što ih zastupa, da im da dozvolu da mogu da uđu unutra. Dok nama strancima samo trebamo da pokažemo ličnu kartu, neki strani dokument da mi nas oni pustili. I sad priča s toga ide da kad sam ja dolazio tamo da tražim tu kartu da me puste unutra, oni meni nisu verovali da sam stranac. To je glavna stvar bila. I nisu mi verovali, iako su pre mene išli učenici drugi na razmeni, što su im odmah dali kartu. Meni ta žena što je radila na putu nije verovala da sam stranac i onda sam morao da tražim ličnu kartu, ne znam, u torbi ili gde sam je ostavio, da joj pokažem da sam zapravo stranac, a ne Amerikanac. Da li ti je nedostajala vožnja biciklima? Pa, tamo sam imao bicikl povremeno, kad sam pozajmio od nekoga, imao sam i to sam povremeno vozio, ali tamo je bio problem što sam jedini sam ja mogao voziti. Pa bilo malo dosadno stalno ići samo u vožnju, bolje bilo da provedem s nekim prijateljima tamo vreme, jer tamo nije neka pretjerana kultura to bicikla kao kod nas, na primjer, ili šetanja generalno. Šta te, da kažem, kako ti je tekao povratak, odnosno privikavanje na Srbiju nakon godinu dana? Ja mislim da bi me teže nego što sam zamislio. Prvih par nedelja sam imao problema oko spavanja. I od vremenska zona ima 7 sati razlike. I tamo kad se, na primjer, ovdje ustaje, tamo se ide na spavanje, zašto je 7 sati razlike. Mi je bilo jako teško da se naviknem, svaki put sam mi se spavalo, tako ujutru nisam mogao da spavam noću, preko dana sam morao da nekako da ostanem budan, a nisam mogao. Uvijek, svaki put kad sam seo negdje, zaspao sam jer nisam mogao da se držim budnim. A što se tiče ovako ostalog, malo je čudno kad je sve tamo digitalno, sve jako moderno, da se vratimo na nešto što je malo onako starije i onako, ne da kažem da je lošije, nego ono, ne funkcioniše u onom stilu što sam tamo navikao na njihov tako način kako oni rade stvari. Kakvi su ti planovi u narednom periodu? Da li se vraćaš u Ameriku, ostaješ u Srbiji, u planu da ideš u Ameriku ponovo? Što se tiče toga, ja bi ako bi mogao sljedeće godine bi posjetio moje društvo s kime sam tamo družio, da pre nego što oni ne odu na fakultet, da još jednom posjetim, da još jednom svi budemo na okupu, ali ne znam koliko će toga moći zbog obaveza koja imam da se upišem ja na fakultet, bar za koliko je to moguće, ali priča koju definitivno bih voleo da bude istinita je da odem 2026. na FIFA World Cup tamo, zato što ima tamo način da se ode, koji sam ja otkrio, koji su meni ponudili u stvari da ja idem besplatno da volontiram tamo na utakmice i mogu da prisustujem utakmicama FIFA, a da ne plaćam kartu. A ti bi to voleo? Da, ali ne znam koliko je to moguće, ali mislim da ima velike šanse da se to desi. Da li si u kontaktu sa svojim kolegama, roditeljima, prijateljima koji su tamo, da kažem, imao u posljednjih godina dana? Jesam, sa svima sam skoro svakodnevno u kontaktu, da li preko Snapchata, Instagrama ili Telegrama. Nekad pričamo, obično da li jednom u dve nedelje ili tako nekad. Bar pričamo da vidimo šta se izdešavalo, počeo se malo dopisujemo i razmenjujemo i tu dalje priče što nam nedostaju, što smo proveli zajedno. Da li si praznik je mogao da proslavljaš tamo svoje kao što proslavljaš ovde? Pa mogao se, oni su skroz bili razumljivi od toga, zašto su moji tamo host roditelji što su bili, oni su skroz bili razumeli odakle mi dolazimo, oni su imali mnogo učenika iz mnogo različitih sredina, pa je njima bila navika kao da držimo neki naš praznik tamo. Najveći utisak u Americi koji si stekao? Pa bih volio da kažem škola pogotovo, tamo je škola stvarno, ja sam mislio da to neće biti koji iz filmova, moja škola je stvarno bila koji iz filmova, tamo kako se ide, stvarno ono, taki put kad sad gledam neki američki film što se dešava u srednjoj školi, kažem, da, mi smo tačno sve skoro ovako imali, ili da, to se tačno desilo ili ne, tako baš nije, ali slično je. I trebalo sam da objašnjam svaki put roditeljima i ukućenima kako to funkcioniše, kako je, kako, da li je zapravo to stvarno tako, ili to samo na filmovima se viđa.